ti, Miljana? Pa zato što je stiglo pismo. Zvoni obično kad stigne pismo. Bože, šta? Neka po trčku ode po pismo. A što je stiglo pismo? Ajde, proživio ovaj čekao. Hvala ti, Janjuš. Niš. Zato je pismo. Majo, kao ovonedeljni vođa, zamolit ću te da se pridružiš. Hvala. Kao što pravila nalažu, pročitaj pismo velikog šefa. Što se smeješ tako, Darko? Što se smeješ, ne smeješ. Znaš ti što se smeješ. Draga elito, želimo sa radošću da podelimo sa vama jednu lepu vest. Aleksandra Nikolić se danas porodila i donala na sve zdravu devojčicu. Bravo, čestitamo! Tešku 4 kg i dugačku 55 cm. Čestitamo njoj i Filipu i želimo im mnogo sreće i ljubavi u zajedničkom životu sa ćerkom. Pozdrav, veliki šef! Čestitamo, sve najlepše! Čestitamo, čestitamo, šaljemo čestitke od srca, nek je devojčica živa i zdrava. Srećno. Onako pojedinačno Filipu caru, naravno i njegovoj ženi. Drago mi je, eto, koliko god smo imali mi i sukoba i svega, od srca mu želim da uživa jer je to nešto najljepše. Onako od srca mu čestitam. Evo čestitamo svi, eto i moje lično ime televizije Pink da čestitam i Aleksandri i Filipu. I baš mi drago, iščekivali smo danima ovu vest. Čuo sam se i sa Aleksandrom, kažem, oćeš li ženo, aman više, Georgina. Ali eto, nek su žive i zdrave. Nisam siguran, evo saznaću, to ću istražiti čim budem izašao danas odavde. Pa eto, još jednom čestitke roditeljima. Nastavljamo dalje. Anita. Dobar dan, Anita. Dobar dan. Šta ti prvo pomisliš kada vidiš sebe u ogledalu? Pa sve najlepše, to